Francuska humanitarna organizacija Solidarno za Kosovo dopremila je 24. konvoj pomoći kosovskim Srbima. Deo pomoći dobila je škola fudbala Pixi u Šilovu. Pogledajmo prilog. Veliki prijatelji kosmetskih Srba, Francuska humanitarna organizacija Solidarno za Kosovo i ovoga puta u vreme praznika nije zaboravila srpsko stanovništvo na Kosovu i Metohiji. Oni su u fudbalskoj školi Pixi iz Šilova uručili kompletnu sportsku opremu. Prošle godine, kad je bio naš prethodni božićni konvoj, ja sam upoznao trener ovog kluba, koji je ovde prisutan pored mene, i onda smo razgovarali o potrebama tog kluba u materijalu i zbog toga smo odlučili mi da nabavimo u Francuskoj sve što je potrebno ovom klubu, zato što on ima veliki potencijal, ljudi su ozbiljni, oni se treniraju redovno, ali nažalost falilo im je neophodnog materijala. I zbog toga smo odlučili da usredsredimo našu pomoć u sportskoj opremi njima. Gospodine Tanasoviću, koliko će vam pomoći i vašoj školi futbala i timu u Šilovu uopšte da obeleži bolje rezultate i da vredno još bolje treniraju ova oprema? Puno će to da vredi ovom klubu, pogotovo pioniri škola futbala Pixi. Prvo da se zahvalim gospodinu za opremu i što kaže, sport je zdrav kolektiv, da se druži mladi, da ovaj klub što više napreduje, pošto uslovi nismo imali, gospodin je vidio da nismo imali uslovi, a i sada oni uslovi već na proleće krećemo opet da igraju u tu ligu i tako, sa opremu i hvala puno još jednom. Francuski humanisti podelili su fudbalerima iz Šilova dresove, trenerke, majice, fudbalske lopte, sve ono što im je bilo preko potrebno. Vrednost dopremljene opreme je preko 3.500 evra, a deo pomoći je direktna donacija fudbalskog kluba Nant. Pa mnogo će ovo značiti, deci. Pre toga mi smo trenirali, ali nismo imali nikakvu opremu. I jeste vi radite sa decom, ali kad nemate opremu, onda i ta deca nemaju neku volju da nastave sa tim. Međutim, sada vidimo, gospodin nam je donao iz Francuske dobru opremu i ako ovako podelimo ovu opremu, mislim da će deca da se obraduju ovako nešto. Alors tout d'abord, c'est un sentiment d'amitié qui en premier nous remplit tous quand on peut venir aider les gens ici au Kosovo. Kao prvo, to je osjećaj prijateljstva prema Srbima koji žive na Kosovu i Metohiji. Ensuite, c'est aussi de pouvoir aider ces gens qui, par ce qu'ils vivent et les difficultés qu'ils endurent, est un exemple pour nous de voir comment ils arrivent malgré tout à rester dignes et à continuer à vivre dignement. I također je želja da pomažu ljudima koji uprkos teškoj situaciji se snalaze i imaju dostojanstva u svakodnevni život i dostojanstva da ostanu da žive tu. Ovo je bila još jedna velika i uspešna akcija organizacije Solidarno za Kosovo, a ukupna vrednost 24. konvoja pomoći kosmetskim Srbima bila je preko 130.000 evra.